Pozdrav, dragi gledalci. Evo nas u izveštaju trećeg kola turnira kandidata. Danas dosta borbeno kolo sa po dve odlučene partije u muškom i u ženskoj sekciji. Na muškom turniru igrali su jednu odlučenu partiju Caruana i Vei i to je baš bio, da tako kažemo, teška povreda na radu za Veija koji je izgubio u 19. potezu i predao partiju i mislim da će ovo zaista biti teško za njega dalje da se oporavi, da nastavi ovaj turnir posle ovako teškog poraza u malom broju poteza. A u drugoj odlučenoj partiji Sindarov je dobio Praggnanandhu u derbiju mladosti, da tako kažemo. I pokazat ću vam po jednu partiju sa muškog i sa ženskog turnira, jer kažem, ova partija između Caruane i Veija nije baš ni nešto za pokazivanje, jer nije se ni desila neka kombinacija naročita, jednostavno je ostao bez figure u 19. potezu Veiji i predao partiju. A u derbiju mladosti, da vidimo, evo, krenulo je sa daminim gambitom, izgledalo je da će biti mirno i u skladu sa visokim nivoom igrača, čvrsta partija, međutim, bilo je u skladu sa mladosti, zakovalo se već u ovoj situaciji. Znači, damin gambit i sad je već krenuli su neki udari u centru. I ovde je Prag uzeo na f6 i posle dama f6 igrao je potez konje 4. Sve je dosta vrlo logično. Znači, napada lovca i damu. Dvojni udar, nekako mora crni da brani i logično i da brani ovako kako je branio dama f5, M je odbranio lovca, ali u stvari ovaj skakač je vezan. I ovde je Prag imao mogućnost da igra, recimo, potez lovac d3, razvijajući svoju poslednju laku figuru i sad preti negde da odskoči ovim skakačem. Vratno još ne pretim baš direktno neki dovoljno jak odskok, tako da crnim pretpostavljam da može da odigra i ovaj potez, ali meni se čini posle recimo rokada, f2 i kralj h1, iako je ovde beli žrtvovao sa dva pešaka, da ima odlične šanse za napad, jer crne figure su nerazvijene, ovde će biti otvorene i f linije, sad pretim negde već da neki materijal i vratim. Mislim, pozicija je dosta komplikovana. Možda sad pretim skakač d6, pa bi možda bilo logično da igra ovaj potez, ali recimo evo samo i da vratim jednog pešaka, sad ostaje znači samo jedan pešak, a ovaj kralj neće se baš osjećati sigurno, za razliku od belog kralja koji je dosta siguran i čini mi se da bi beli imao odlične šanse ovde da dalje napada i igra partiju na pobedu. Međutim, Prag je isto odigrao logičan potez, znači oterao je ovog sada lovca i nima nameru ako lovac negde ode, verovatno je planirao da uzme ovog pešaka, što je isto bilo interesantna mogućnost za igru. Mislim, ovde ima neke kompenzacije za crnog, zato što još je kralj u centru i bit će tu neko vreme, može crni možda probati ovako da proba da dođe do neke kontre igre. Međutim, Sindarov se ovde odlučio na žrtvu figure za dva pešaka, što je dosta interesantno, jer je obezbedio sebi da beli kralj neće biti siguran dosta dugo vremena, možda ne znam koliko, ali znači narednom periodu neće sigurno biti siguran i to je neka kompenzacija, znači ima dva pešaka. Kompjuter recimo ovde ocenjuje da je beli dosta bolji, ali od ovog momenta je postalo nezgodno za Praggnanandhu da igra ovu partiju, jer niko mislim da ne voli da igra sa slabim kraljem poziciju, iako kompjuter piše da beli ima ovde prednost, ali jednostavno je neprijatno jer narednih ne znam koliko poteza i što treba da se desi da bi se ovaj kralj malo zaštitio. I recimo posle poteza kralj d1, d3, lovac d3, kažem, iako je ocena da je beli malo bolji ovde, mnogo je nezgodnije igrati belim figurama i to se i desilo, znači kroz par poteza je
evo u ovom momentu recimo ovde je kompjuter predložio da se igra E4 i eventualno možda kasnije ima ideju da čak ovde smesti tog kralja, da mu tu nađe nekako utočište, međutim to isto izgleda na prvi pogled malo neobično, tako kažem, i posle dama C3 od ovog momenta je pozicija krenula da bude u korist crnog, čak zašto, jer njegove figure su sad pasivne, znači ne samo što je slab kralj, nego ovim potezom F5 i E4 ograničuje sve njegove figure, ni ovaj skakač, ni lovac više nisu aktivni, a crni jednostavno može da polako uvodi svoje figure u igru napadajući ovog kralja. I sad da ne pokazujemo baš sve poteze, evo doći ćemo do ovog momenta kada se desilo, znači 32. potez i ovde su obojica već bili na po 2-3 minuta do 40. poteza. Da napomenem samo da se inače ovaj turnir igra po malo neobičnim pravilima za današnje vreme, znači nema bonifikacije u prvih 40 poteza, igrači imaju po 2 sata za prvih 40 poteza i to samo na muškom turniru, na ženskom turniru zanimljivo su drugačije pravila, tamo se igra sat i po za 40 i dodaje se 30 sekundi za svaki potez, a ovde dodavanje sledi tek nakon 40. poteza, znači ovde su obojice imali po minut i po 2 na satu i naravno da je bilo jako teško Pragu da igra ovu poziciju i u ovom momentu on je gurno C5, što je bila velika greška, jer recimo on je, verovatno je krenuo da dosta mu bilo te pasivne igre i hteo je malo da aktivira figure, mada ja ne vidim kako bi on ovde naročito aktivirao figure i u ovom slučaju, mislim i dalje ovde kralj je ogoljen, ovde je vezan po liniji preti A4, mislim i ova pozicija već je ovako izgubljena, ali Sindarov je uzeo tu topom i sad posle dama B3 kralj je išao na H8 i Prag je odigrao ovaj potez sa namerom da nekako, kažem, konačno aktivira svoje figure, verovatno mu je dosadilo da vodi ovu odbranu, pogotovo ovom cajtnotu, međutim ovde je napravio stvari kobnu grešku i Sindarov je momentalno uzeo na C2, praktično na tempo, uzeo mu je lovca i sad ne može se naravno uzeti ovaj top jer sledi lovac E6 i gubi damu. Nije ovde predao partiju, ali zato što je bio pod stresom i cajtnotom, ali inače ovde je komotno mogao da preda partiju. Odigrao je kralj B1, sad sledi još jedan udarac. Znači uzima mu i ovog skakača i kad je uzeo na D2, lovac D2 i ovde je zaista mogao da prekine partiju, ali on je odigrao još do 40. poteza, ali više nema značaja jer crni ima figuru više, iako mu sad vise 2 lovca, znači jednu će verovatno figuru vratiti, ali kad pogledamo broj pešaka, to su 3 pešaka više za crnog i plus ovaj kralj je veoma slab i na taj način je Sindarov došao do vrlo važne pobede na turniru. Evo, pokazat ću vam partiju sa ženskog turnira. U ovoj partiji između Tani i Lagno Katerine bilo je svašta u toj partiji, ali evo došli smo do posle vremenske kontrole, ovo je 41. potez. Poslednji potez je crna igrala top F6 i sada je bela pred izborom da li da uzme ovog skakača ili recimo da uzme ovog pešaka na D5. Ako uzme na H5 skakača, problem je naravno što crni igra top H6 i visi ova dama po H liniji, međutim, beli ima ovde dosta materijala, znači posle uzimanja dame, recimo da igra top G5, mislim da je najbolji ovaj potez, da natera belog da uzme na H6 i posle ovoga da li potezom top G2 ili možda potezom čak lovac H4 da proba da dalje vodi napad. Beli ima topa i 2 figure za damu i pešaka i beli stoji bolje, znači u ovoj poziciji beli ima šanse dalje da bilo ovim potezom da proba da realizuje prednost. Međutim, posle nekog razmišljanja, kažem, ovde već su izašli iz kontrole i imala je vremena da razmisli, Tanja odlučila da uzme na D5 i sad mislim da znam šta je previdela ovde, naravno da je videla i ona da top H6 neće crna da igra, jer posle dama F5, konj F5,
ne samo što su promenjene dame, nego i visi ovaj top. Konj F4 pretpostavljam da je videla, jer isto kako, inače kad računamo varijante, znači gledamo direktne pretnje i ovo je jedna od direktnih pretnje, otvara se H linija, visi dama na D5, top na G2 i preti, znači top H6. Beli mora da prihvati ovu žrtvu, jer ako bi sklonio damu, ne bi crni se zadovoljio sa kvalitetom, nego bi dao mat ovde na H3. I posle F4 sledi top H6 šah, mora praktično da igra ovaj potez. I sledi dama D3 šah, ne možemo se zakloniti skakačem jer visi dama. A posle dama F3 ovaj potez je sigurno previdela u svojim proračunima kad je igrala dama D5, vrlo efektna žrtva dame i kad bi bila prihvaćena sledi top H3 i ovde iako ima damu i dve figure više, beli je dobio mat, vrlo neobična matna slika, tako da posle G4 crna je odigrala top F2, top H2 da brani mat na H3, ali ovde sledi uzimanje materijala i pozicija je dobijena, jer crni ima dve figure za damu samo, a ima još dovoljno pešaka na tabli, tako da je posle par poteza Tan predala partiju i ovo je bila ta veoma interesantna, bar završna pozicija i završna slika u ovoj partiji i važna pobeda za Lagnu Katerinu. Eto, to bi bio izveštaj ovog današnjeg kola, znači po dve odlučene partije, dosta zanimljivo borbeno kolo i nadamo se da će tako i nastaviti. Toliko za večeras, vidimo se u narednim izdanjima.